Čekaj, ne vidim loptu. Raketa. Lansira se. Skloni ga! Ne mogu da ga gledam. Dobrodošli u novi klip PS Squada, kao što možete vidjeti, ja igram FIFA, kako iznenađenje. Da, baš ono, inače nikad ne igram FIFA, baš da. Kao što možete vidjeti, piše single player draft, food draft entries 1, što znači da imamo jedan food draft token koji možemo sad da iskoristimo da vi pogledate kako ćemo mi odigrati food draft onako kao i uvijek što igramo. Najbolje moguće i uvijek ćemo pobediti, naravno nikad nismo izgubili. Mi smo i dalje nepobedivi. Da, šta ćemo odigrati? Odigrat ćemo, znači, single player jer naravno i dalje nemamo PlayStation Plus od onog puta, jer Vlada nije dao onaj gol. Da. Ako dam gol, kupit ću PlayStation Plus. Molim te kupi PlayStation Plus i ako ne daš gol. Ti gol je mogao biti! Aha, nije. A sad, s obzirom na to, igrat ćemo single player draft. Šta je ovdje zanimljivije od one utakmice, to je što ćemo otvoriti pekove na kraju i mislim da će ovo biti kao series, ako budemo prošli prvu ili drugu, ili čak došli do finala, pošto tu ima 4 utakmice, a te 4 utakmice naravno... I to vam je najbolji, izvinjaš što prekidam, ali najbolji način da, ako hoćete skupiti poene za početku, imate svaki account dobije jedan food draft token koji možete besplatno ući, inače košta 15.000 coinsa ili 300 FIFA poena. I sad da krenemo. I naše postave su jebenti mater. Igrat ćemo obično, 4-4-2, šta ti kažeš? Ne onako, flat onako. Pale! A Messi, ti si idu Messi, ti se obrzo. Modrić? On je bolji? On je Timo Dije Modrić. To dobro. Odlično. Jebate! Ana Skenja ovaj draft, pazi ovo, Lewandowski, a? Čekaj, koga imamo za, koga si za Modrića? Da, znači... Pa... Anja, please. Da. Suarez? Pa da uzemo Lewandowski, a moramo... Aj, slažem se, pa ćemo neki hibrid sad raditi. Lewandowski. Al sama... Uče! Lukaku! Lukaku je dobar. Da, ali... Pa uče, onda uzmi uče. Gajtan, udarim te Gajtanom. Gle Musa, Cleverly. Suruca! Ljubimo zeca! Ili zec ili curuca. Ajmo curuca. Curuca, ajde, ba dobro. Zuruduza. Zuruca. Zuruca! Lichtsteina! De Marcus ima 89 face. Mi stvarno imamo neku bolest što se tiče biranja ovih igrača. Quentrao! Baines. Idemo Alaba, zašto stićemo Real Madrid. Možemo. Madrid Real. Realni Gnašević. Bovo. U slobodno vreme sam Bova. Manga, Bovo. Čeđo je... Da predstavljaš neke ono, tipa... Predstavljanje ono 6. Afričke lige. Čeđo! Manga, Bovo! Hermida. Možemo Pulis je stoji odlično. Ajde, Pulis. Ni Hermida nije laš. Hermida. To je neka bolest. Da, možeš ti. Neću. Hvala. Ništa, može. Šta je? Zlatan. Neću! Brzo. Šta je brzo? Mi smo debilčine. Ja sam zeleni. Dobrodošli! Lukaku! Spreman sam da pobedim. Ja sam spreman na sve. Naše je da pobedimo i da osvojimo, Bale. jer dobit ćemo Messi u peku, to sam znam. Kakav faul. Ne. Alo. Ne. Skloni ga. Ništa. Benešija. Evo ga da. Isko. Sad ćemo mi da pobedimo, stani neke finte. Zna Isko da sfinti? Zna, ima 4 stane, ima 4 zvijezdice. Pobediti prva. Puš! Ej, Kako mi se nije odbila. dobio si poruku. Idemo dalje. Lewandowski! Idem ja da dam gol! Idi daj gol! Lewandowski! Propao. Možeš slabano. Leno!
Stiće, a? Ne. Ujebote. Ništa bilo. A ujeb, šta? Ipak su oni Čork City. Čork. Čork! Šta je to? To je engleski, šta je? Neka To je... Može ja sam malo, Bali može. O! Ujeb! Pa nije. Ne valja to kroz noge. Za malo pa pana da bude. Se to zove pana. Može, jedan... Se pana zove. Šta? Pana. To kad kroz noge. Ej, neću ja staviti. Se pana zove. Tako je. Mogu ja da šutim? Ne. Njega je balilo. Se pogubili. Gledao. Aj, jao, prelepo, Modrik. Futbal. Sad ćemo opet isti gol. Prelepi futbol se igra. Na stadionu Čorka. Mora biti go... A joj. Ni lob slučajno. E pa nije gol. Seri Nikola. Ne. Se čuje. Hop. Nije faul? Nije faul. A šta? Previše smo se dobro iznenadili. Pa da. Previše je bilo dobro da je bilo istinito. Tako je. Može, ne može, to je... Jo, makazica! To je offside-čina! Offside-čina, neću da igram više. Za malo Lukaku da uradi... Daj mi gol. Makazice. Makazice. Zašto zovu Makazice? Pa dođe zašto tako izgleda patica. Lewandowski! Jebote, kako... Gol je mogao biti. Oj... Ne sudija, nego ovaj što stoji na golu, golman. Sudija što stoji na golu. Vratar, jeli? Šut! Šut! Stani! Šut! Šut! Što je išlo glupavo. Sad ću da napravim, faul sam htio da napravim. Di god daćeš, ajde, imaš meč. To sam ja! Evo, kurac. Pa bale, preko ledina. Vale igra i centralnog beka, igra i mida i sve igra. Evo ti je pas. Kako? Kako lepa lopta. Bum! Ma kaki bum, evo tebi. Offside-čina! Ja ću samo da odem sad iz sobe! Neću da igram! To nije offside! Neću da igram! To nije bio offside! Jebeni sudija! Jebeni sudija! Smo mi ratali? Jao, ne, ja sam teo da daš gol ovako... Co je? S! Hvala. Draft match. Lewandowski. Jebate, mi smo postigli jedan gol. Kako smo postigli jedan gol? Pa... Dali smo mi golovi iz offside. Ajde sad. Kakav futbol se igra danas na Čork City-u? Može bale, idi... Sigurno da neće biti offside. Sad sigurno? Neće biti offside-a! Jeba, šutno me u glavu! Faul! Ali za njih je faul! I ovo sudija! Ja sam dobio nogu u glavu. I on je... Kako je za njih faul? Čekaj, šta? A, mamu ti ako daju gol udari na Vladane onako facu. Dobro je. Nije nikad... šta se desilo? On je levorog. Ne, on je... Desnorog, jao... Desnorog, baš. Vladani Nikola, 2016. Vicevi. Možete upisati u knjigu koliko je smiješno. Tako je. Može jedan gol. Može jedan gol sa Demarcusom! Izvinite, se naplaćuje dosta. A svi tuku zastavice, i onaj prošli udario zastavu. To je taj... Demarcus. Demarcus. Koja je to pesma? Oda radosti. Ne znam. Tog si se setio sad. Ne, haleluja. Da, nije to Oda radosti. Što pričam. Ko je to napisao? Franz Schubert? Ne, Beethoven, ja bih rekao. Beethoven. Petove. Mogli sam da ne uzmu loptu. Sve će pa su retardiran. Dobro je. Ej, kako smo pali u isto vreme? Sinhronizovan. Gotovo je sad. U penal. Ko brani? Izgubili smo. Na kraj, Nikola. Goli. Ne. Mamu. Medi. Ti, šutat će, ja ću ti kažem da će šuta. Desno. Aj, jao. Jordan nam je dao gol. Ima 23 broj. Jao.
Da se treba prijaviti. Znači da ga zapnu. Ja. Pa je sad crveni još jedan. Ej, pa to nije možda malo offside. Offside! Halo! Glavno nije offside. Nemoj to! Kakav su... Leno Superman! Neću da mu dam loptu. Ajmo. Vani. Da srbimo nos, dobro. Šta? Povredio se. Liže mu nogu. Pao je mislim. Ovo je ode Markus, gledaj se. Da isti ode Markus. Čekaj, ne vidim loptu. Raketa. Lansira se lopta, lansiranje lopte. 3, 2, 1. Ode u svemir, nećemo nikad više gledati. Sideways shaking was unbelievable. The vibration was so intense you couldn't see the instrument panel. I thought we'd had it during launch. I was hoping that Frank Borman didn't have his hand on the abort controller. Modric! Modric! 90. minut! Minut! Modric! Ali on lopti dalje leti, on je sad fan. Tako je. Ljustove, imamo loptu. Ne znaju da daju gol! Da, utakmica je prošla! Nećemo toliko pekovi sad, ja? Pa ne moramo 4 pobedimo, Nikola. Proći će večnost. Dok otvorimo pekove. Tako je. Za sada podredimo mi se od ovog početka i do kraja i nema veze. Ka? Si me napale preko ledina, tamo živi moja jedina. On si me napale preko ledina, tamo živi moja jedina.